Da se ne zaboravi, nema više straha, braćo Srbi. Veteran i ratni heroj iz 63. Padobranske drži slovo kordonu policajaca. Ne smemo ovakvu zemlju da ostavim svojoj deci. Poslušajte ovaj potresni govor čoveka koji je prošao sva ratišta od 1991. godine. Ne smemo ovakvu zemlju da ostavim svojoj deci. Snimaj, brate, snimaj. Samo molim te, moj snimak odmah onoj pički Sovilju pokaži. Radonjiću sam video leže, vidjet ću i njemu i svakom prodanom inspektoru jamu se kunem. Pošteni momci koji su naterani na ovu bruku. Ovo što radite ovoj deci našoj. Da idu na svoje, na svoj rod, na svoju krv. Nemoj da skrećeš pogled. Snimaj me! Ja se ne bojim! Ja sam padoš! Za otadžbinu! Za druga! Za pušku! Za vojničku i ratničku čast! Padobranci 63. Padobranske brigade! Rade! Pičke prodane, zašto terate decu na ovo?